Kad kažem da mi se ne radi, znači da nisam za robot. Ako me pitaš, ja sam za Grčku. Dobro jutro. A sreda, sad je negdje oko 7 sati, ja sam budan već sat i po vremena i eto, idemo na mototuru. Nikad se brže nismo ni spremili, ni organizovali, bukvalno je juče bilo sve u danu. Sve u danu bilo i bukirali smeštaje i odlučili gde ćemo. Imali smo neku frku malo oko slobodnih dana, kada će tačno šta biti, pa nismo znali kako da se organizujemo ranije. Ali eto, uspeli juče, spremili sve, motor je spreman, stvari spakovane, doručkovali. Evo, ja sad pijem kaficu da se tušnem, oblačim i palimo. Idemo naravno kao svaki put u junu Grčka. Ovog puta imamo onako planu da obiđemo Halkidiki, znači sva 3 prstena da izvozimo. Večera spavamo na Dojranu i onda se sutra spuštamo u Kriopigi na Kasandru. Tamo smo bukirali bazu. Planiramo, znači, nekih 6-7 noćenja, vidjet ćemo šta ih. 5 noćenja smo u Kriopigiju, vidjet ćemo da li ćemo spavati negde i kuda ćemo se vraćati, ali uglavnom to je to, nekih 6-7-8 dana tura. Biće malo onako i vožnje i kuliranja, što kaže kako nam bude odgovaralo, tako da to je to, sad je sve spakovano i možda ćemo danas, eto, prvi put na Prohorpčinski prelaz, da vidimo kako je tamo i da izbegnemo autoput, pa možda se spustimo i dole preko Štipa pravo na Dojran, tako da uopšte kroz Makedoniju ne vozimo autoput. Čuli smo da je kao super za vožnju, pa vidjet ćemo ako budemo raspoloženi tamo kad budemo negde pred granicom, vidjet ćemo šta i kako. To nam je neka ideja, ali o tom potom. Uglavnom to je to, snimamo, pa sad vidjet ćemo šta i kako. Evo, mašina je spremna. Tako da sad ostaje samo da se mi obučemo i polako na put. Elem, kupio sam i stavio i ove torbe za crash barove. Ja nešto nisam baš zagovornik toga, meni se to baš nešto ne sviđa puno na motoru, međutim na onako nagovor, predlog mog druga Brana iz Požarevca, on je to stavio i kaže da je odlično i jeste u principu, što se stvarno prostora tiče. Tu su nam kišna odela, prva pomoć, cerada za motor, mislim još neke sitnice, pola kofera smo ispraznili, tako da kad su u pitanju ovakva putovanja na više dana, gde je svaki džep bitan, onda dobro dođe. I to je jedino što sam, znači, probao sam kad sam vozio sa njima, rekao da vidim šta i kako s ovim torbama, mnogo manje vetra u nogama i kolenima, s jedne strane super, s druge strane kad je vrućina, vidjet ćemo, ali nema veze, bitno da je prostor oslobođen u koferu. Ništa, to je to. Idemo spremanje i lagano na putu. Sad pitanje. Šta da pustim da slušam? Da li mog omiljenog, pogotovo kad vozim, Richie Kocena, ili Rory Gallaghera, ili sin me navuko na Linkin Park? Šta bi sad najbolje bilo? Dado, šta ti misliš? Živote, lutalice. Ajde, kaži. Treće. Linkin Park? Eto, Linkin Park.
obožavam ovo jutro. Vreme je idealno, sad sam gledao 23 i po 24 stepena. Idealno za vožnju. Evo nas u Svilajncu, nego moramo nešto okolo, pošto imamo skretanje, kraći put do autoputa, neko asfaltiranje, pa idemo malo iz okolo. Idemo malo radovi na putu, malo prašinarenje, ali to je samo malo. Evo nas, završili prvu pauzu, Lukoil, negde pre Vranja, prešli nekih 250 km i kupili kafu, malo se osvežili i sad šibamo dalje i odlučili smo idemo na Prohorčinski, pa posle na Kumanovo Štip, Dojrand, tako da nećemo da vozimo autoput, a vidjet ćemo sad kakav je ovaj put. To je to, vidimo se sa sledeće pauze. Prelaza Prohorčinski, ulazimo u Makedoniju. I to je to. Evo, stižemo u Makedonija.
i ćao, to jest sa Dojrana. Evo, i iz Dojrana i sa Dojrana. Evo nas, stigli smo pre nekih sat vremena, sat i nešto. Do Dojrana smo stigli, znači išli smo od Vranja, evo ga kolega gazi, znači Vranja smo otišli na prelaz Prohorčinski, svratili do manastira i onda smo van autoputa do Dojrana, znači kroz celu Makedoniju. Put je, znači, za vožnju ekstra. Što se tiče kolega motorista, svako ko ne žuri i ko hoće da izbegne dosadan autoputa, pride Makedoniji baš i nije neki kvalitet autoputa, ovaj put je odličan za vožnju, dobar je i asfalt, lepi predeli, lepe krivine, jedan deo puta od Štipa prema Dojranu je isto onako malo dosadni, velika, široka magistrala, ali je okej, bolje nego autoput, tako da je taj deo puta super i savjetujem svakome ko može da tu da ide, da izbegne autoput kroz Makedoniju. Ništa, evo nas ovde, smestili smo se, super je smeštaj i idemo sad do Fuktaka da nešto klopamo, nešto pa se vraćamo odmaranje i sutra ranom zorom pravac Kasandra, Kriopigi, naravno sve van autoputa. Idemo malo preko nekih brda, ima lepih puteva, lepih predela i ono opušteno popodne, plaža, more. Ajde, vidimo se. Prespavali na Dojranu, odlično smo spavali, doručkovali, pijem kafu i polako, evo, sve spremno za oblačenje, motor je tu i polako put Grčke. Znači, kao što sam rekao, idemo danas Kriopigi, tamo nam je baza, evo i moja Dada. Full spremna za razliku od mene. A tu je i mali lepi Šarpej. Tako da kažem, idemo preko Kilkisa i Poligirosa. Vreme je ekstra. Znači, juče je bilo malo vruće, ali dobro, znači sad je 7:10. Zato smo gledali da što ranije pođemo da malo izbegnemo te vrućine, pa da za vrućinu stignemo na more da se kupamo. Elem, tu smo u vili Teodora, super je smeštaj, prijatni ljudi, sve je, znači, baš dobro. Tako da ništa, eto, da popijem kafu, oblačimo se i pravac Grčka.
Evo nas, pravimo pauzu malu, tu smo ispred Poligirosa, znači od Dojrana do, gde beš idemo u Kriopigiju. Do Kriopigija, ovim putem što sam ja napravio nešto u mapi, je 186 km, imamo još 57 km, znači put do ovde, top za vožnju, ekstra, jeste da ima malo, prolazi se kroz neka mestašca, ali to je lepo da se vidi, baš onako interesantna mestašca, da se vidi malo i ta Grčka koja nije na moru gde svi idemo. Sve u svemu put je super za vožnju, par deonica vrhunskih, krivine, uzbrdo, nizbrdo, lepota, priroda, pejzaži odlični. Eto, sad napravili ovde pauzu i još nekih po ovome najviše sat vremena, pa smo na moru. Ništa, to je to, malo smo pauzirali, nešto malo klopali, popijemo vodu i šibamo dalje. Evo nas u Kriopigiju. Smestili smo se, smeštaj odličan. Sad Kriopigi generalno nije mestašce baš uz samo more, tako da ima neki 15 minuta hoda do plaže, ali naravno mi ćemo motorom. I evo sad tražimo da klopamo neki giros, odmorimo pa na plažu.
Tu smo parknuli mašinu, pa idemo sad da vidimo kakva je plaža. Ova ovde, uređena. Ajde da vidimo kakva je voda. A da će malo da se sunče. Ajmo. Ulazna kamen. Što se tiče vode, voda je top. Sad odsuđem malo. Evo da je sad. Sutra idemo tamo, Sitonije. Idemo da obiđemo Sitoniju sutra. Na Sitoniju, Toroniju, trenutno sa porodicom na letovanju je moj šurak i njegovi prijatelji, tako da ćemo najvjerovatnije da okružimo Sitoniju i da završimo kod njih u Toroniju, da sa njima provedemo dan, da se kupamo i to, pa ćemo onda nazad ovamo. Tako da nam je to neki plan. A vidjet ćemo, uglavnom ovde je top. Znači, odlično. Voda, fenomenalna. Evo, ovdje ima kao neki mali prolaz, ulaz u vodu, tako da ovo je lakše da se uđe do onog peska. I evo nas u Kaliteji. Došli smo nešto da iskupujemo i malo da prošetamo da vidimo kako je u Kaliteji. Ništa, snimit ćemo malo, pa se vidimo posle.